Desi, Kevo. Desi, Marko. Kako bilo u školi? Dobro. Dobro, si imao pismeni? Nisam. A bre, dete, kako nisi? Ma odložili ga, nastavnica imala neku sedmicu. Ma kakvu sedmicu, dete, dokle ćeš me lagati? Ma ne lažem. Ma ajde bre, ćeš jednom reći istinu. Šta sam rodila, Bog. Evo ti ga, otaca ćeš da vidiš. O, zdravo duš. Da, se pomilio je. Dobro, ne mogu da si nabralentna. A, jesi mi nakubio ne? Jok, bre, dobili smo jedan specijalan poklon. Detektor na laži. Šta je to, Čale, neka igračka? Pa jok, bre, ovo je neophodno za svaku srpsku porodicu. Dobio sam ga na poklon od bivših KGB agent. To je ruski pronalazak što su ga mazuli od nas. I bre ti Rusi šta se neće izmisliti. Kaže da se uključi. Uperi u objekat što laže. Uperi u njega da vidim da laže ili ima da nas pismeni. Uperi. Aha, jesi malo pismeni? Nisam. Dobro, jesam. Samo bre da lažeš bre, kad Rusta pravi ne može da se prevari. Viš šta si dobio? 5, Čale. 3. Samo bre da lažeš bre, šta si dobio? A dobro, priznajem, 1. Šta sam ti rekla o 5 jedinica? Zašto nisi sedeo i učio? 100 puta sam ti rekla da učiš. Nemo bre, dete, da udaraš bre. Ja ću da ga udaram. Majde bre, ja kad sam išla u školu, sve petice sam imala. Ti, ja bre, ja se sećam, ja kad sam išao u školu. Čale, ti nisi išao u školu. Koji si ti retard? Bre, nemo bre, ti meni retard bre, ja sam ti otac, znaš?